Jesi ti malke ponosne, evo tu se nekada je. Bega gore po liniju. Kada se tu ti igraš se pomogu. Bega po liniju na gore. Ako se pa neki izgleda da tu nije naprede, bega ti gore po liniju. Da ti ne putovo mušće. 3 minuta. Nema piše veliki šans. Barem vi tu igrali sve. Pošli svi. Kako to da ne ide do Fal. Ne, da bojeba. Nema tam strana nema nikoga, će igraš pored, čije monitor kada zna od Tibule, to je... Ali kako te ne gubi igrati?